Ana, pozdrav tebi i našim gledalcima. Ti si vjerojatno u najavi rekla, sa nama je Zoran Nikolić, direktor Vodovoda. Danas govorimo u našem izvanjem programu o radu ovog javnog preduzeća. Moram da kažem na početku da smo svjedoci da mnogi građani u Srbiji imaju problema sa vodosnabdenjem zbog ovih poplava, zbog zamućenja vode. Na svu sreću, Pirot godinama nema problema. To je jedna od tema za razgovor sa Nikolićem, kome želimo najprije dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam rekao u najavi, zaista mnogi građani imaju problema u Srbiji sa vodosnabdevanjem, zamućenje izvorišta, vodovodne mreže. Evo, juče je bila i humanitarna akcija u Beloj Palanci. Mi na sreću tih problema nemamo. Pa ja ne bih sad to nazvao već srećom. Dosta dugo je trajalo naša želja da sve to rešimo, da znači, ceo grad ima vodu za piće. I to nije sreća, to je recimo ne, 2 ili 3 godine rada i to je 1.800.000 evra ulaganja. Znači, mnogo smo tamo uložili i moram da kažem da sam sasvim zadovoljan efikasnošću ovog postrojenja. Znači, zadnjih 20 godina nije zabeležena bubnoća kao što smo sad imali na izvorištu Krupac. Ovo postrojenje sve to svelo na zakonom propisane norme i grad Pirot, odnosno i Pazar i Tijabara su imali dovoljno količinu kvalitetne vode za piće. Da li to znači da je crpna stanica Berlovac zaista položila ispit i da to je bilo zaista pravo ulaganje? Pa upravo tako, znači teorija je jedno, imali smo projekte, sve je to trebalo, samo još hoću da kažem da je ono projektovano za nekih 20 entu jedinica mutnoće, a da smo mi u jednom trenutku imali čak 76. Znači, ne da je opravdalo, nego je čak, kažem, iznad onog očekivanja koje smo možda imali. Znači, efikasno, kvalitetna voda, ali kao što sam rekao, tamo je skoro sve urađeno novo, od te filterske ispune do novih pumpi, do tehnologije koja naravno sprečava ovu mutnoću. Tako da, eto, lepo ste rekli, u ovom delu Srbije mi smo, čini mi se, bili svetla tačka kad je u pitanju kvalitet vode. Evo juče, na primjer, da samo podsjetimo naše gledalce, oni su to i videli u našem programu, juče je bila humanitarna akcija u Beloj Palanci, grad Pirot i grad Nisu donirali vodu u Beloj Palanci koji zaista ima problema sa vodosnabdevanjem. Mi tih problema nemamo, to znači da se investicije da su opravdane i da zaista treba ulagati i dalje. Kad govorimo o ulaganjima, počela je nova, da kažemo, pandemijska godina. Kakvi su planovi Vodovoda? Pa 2021. ja sam, čini mi se, i krajem prošle godine rekao da ćemo biti malo oprezniji. Znači, ne znamo kako će se odvijati ova situacija sa pandemijom. Nadam se da će to biti tokom ove godine iza nas. I neki mini plan, već smo napravili, kaže mini plan, zato što to još moramo da uskladimo sa direkcijom za izgradnju grada Pirota. Znači, par ulica već znamo koje ćemo raditi. Sa prvim lepšim danima, znači računam početkom marta, sezona građevinska će za nas krenuti, premda se i sada nešto radi. I očekujemo, znači, da opet imamo ono što radimo svake godine, najmanje 3 km zamene vodovodne mreže u gradu, negde oko 2 km zamene vodovodne mreže u selima. I to je ono što je konstantna u našem poslovanju, znači to je taj uporni rad gde svake godine menjate, pa na kraju posle 10 godina imate 30 km nove vodovodne mreže. Upravo je to ono o čemu smo malo prepričali, znači permanentno ulaganje i investicije mora da postoje ako želite da imate uredno vodosnabdevanje. Ali da nije plaćanja, vidimo i ovde građani čekaju da uredno plate sve račune, da nije toga, znači ne bi verovatno bilo ni investicije. Upravo tako, mi na kraju krajeva živimo od naplate vode i moram da kažem da je jedan jako korektan odnos građana Pirota prema vodovodu. Mi već godinama imamo izuzetno visok nivo naplate, od 95 do čak preko 100% prošle godine. Očekujemo, znači, da će se taj trend nastaviti, a naša je obaveza svakako da svaki dinar preko onih osnovnih troškova koje imamo da reinvestiramo, odnosno da investiramo u našu mrežu. Govorimo i o vodi i o kanalizaciji, naravno. Nešto što je zaista kapitalna investicija na nivou celog grada, o tome smo mi govorili i ranije u našem programu, je izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Zaista je reč o velikoj investiciji, vredno je 14 miliona evra. Vi ste govorili o tome nedavno, imamo li neke nove informacije, hoće li ove godine na neki način početi ti neki pripremni radovi? Pa ima novih informacija svežih praktično od prošle nedelje, online konferencija direktno u Frankfurt, Ministarstvo građevine, Vodovod i prvi put sada imamo pred nama jednu studiju gde već stoji malo korigovana cifra od 15,5 miliona evra za postrojenje i za intervencije u gradu. Kad kažem intervencije, ima dosta tu posla, znači nove crpne stanice za prepumpavanje da bi neke delove grada poštedili neprijatnosti koje imaju kod većih padavina, čak rekonstrukcija 18 nekih preliva u rekama i u potocima. Samo postrojenje bi trebalo da košta negde
oko 10,5 miliona evra. Ovom studijom koju smo praktično već uradili ili dobili, predviđena je i tehnologija, znači produžena je racija, zna se i kapacitet čitavog postrojenja, znači razrada svega ovoga kroz projekat sledi, ali već znamo znači mnoge parametre i neke rokove kako će se sve to dešavati. Znači onako kako su nam i najavili, tokom ove godine će se uraditi projektne dokumentacije i raspisivanje tendera, 22. godine početak radova i to bi trebalo otprilike za godinu i po do dve najkasnije da bude sve završeno. Ja se nadam da će to tako biti, KfW banka je ozbiljna institucija i čini mi se da sve projekte koje smo radili s njima da su kvalitetno završene. Sad ima tu jedan veći problem koji ne zavisi od Nemačke razvojne banke, nego od Ministarstva financija, znači uvijek se ne znaju tačni uslovi finansiranja, odnosno koji deo će biti donacija. Naravno da to nas i tekako interesuje, znači koliko će biti finansijsko opterećenje grada. Da bude što više donacija. Tako je, to želimo. U ovom trenutku znači, to zavisi od Ministarstva financija, kada se oni izjasne oko toga, verovatno možemo da krenemo znači, u intenzivniji rad. Ali ja sam sad ispričao šta se dešavalo u prošle nedelje, ali moram samo da podsjetim i vas, i vaše gledalce i naše potrošače, da mi skoro godinu dana radimo sada na ovom projektu, da se godinu dana po čitavom gradu merilo kvalitet i količina vode na ispustima, da se meri o kvalitet vode niševe recipijenta. Znači, mnogo posla ima pre nego što uopšte dođete do neke studije. Zato kažem da su ovo malo teži poslovi koji duže traju, ali mislim da smo na dobrom putu i da ćemo rešiti sve ove. Ali zaista vredni. I na kraju samo još dva pitanja kratka. Ove godine se očekuje odnozavanje famozne uredbe o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru. Koliko vodovod ima potrebe, za koliko radnik ima potrebe i koji će biti sledeći seoski vodovod koji će vodovod da preuzme? Prvo, ta neka formalna zabrana je prestala da postoji 1. januara, ali tu se ništa bitnije nije promenilo. Praktično, bez odobrenja možete da zaposlite broj radnika koji je otišao u penziju puta 0,7. Znači, dva radnika su nama otišli u penziju, 1,4 radnika. Kako možemo da delimo radnike, možemo da zaposlimo. Nije se tu ništa bitno promenilo i dalje postoji neke komisije kojima morate da se obratite oko zapošljavanja. Mi smo do sada rešavali taj problem kroz zapošljavanje fizičkih radnika preko agencija i verovatno ćemo morati i ove godine tako da radimo. Znači ja govorim isključivo o fizičkim radnicima koji su potrebni da bi sve ove naše investicije koje imamo mogli da završimo. Naredni seoski vodovod za preuzimanje? Pa ono što smo uradili početkom ove godine u januaru, to je preuzimanje sela Staničenje i naravno da nam tu sad prestoji par meseci intenzivnog rada, kupovina pumpi, pravilno dimenzionisanje pumpi, vodomeri su već najvećim delom tamo ugrađeni, deo vodovodne mreže ćemo morati da zamenimo, znači ima još mnogo posla u ovo selo koje smo praktično možda pre 10-15 dana preuzeli. Ima još kandidata, Srećkovac, Nišor, Činiglavci, su sela koja su na neki način predala nama zahteve ili već uradile neke ankete među stanovništvom, tako da imamo nekoliko sela koji su kandidati za preuzimanje, odnosno za ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. I sigurno će neko od ovih sela tokom ove godine biti u našem sistemu. Hvala lepo o tom potom. Zaista smo čuli smo zaista korisne informacije, ali ono što je zaista najznačajnije, i to smo već i rekli tokom razgovora, je kapitalna investicija, izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. To je i intencija Srbije, priključenje Evropskoj uniji, životna sredina, 15 miliona evra. Mi se nadamo da će zaista biti od tog iznosa gro sredstava biti donacija, a ostalo će biti kredit, ali o tom potom kad bude sve to krenulo. Eto, čuli smo lepe informacije iz vodovoda. Pozdrav našim gledalcima.